Y fue me dijo, oye, mi hija. Oye, Nico, oye, Zica. Pitanja, ona da ovo za gej priču, ovo za njenu priču. Da, si rekla nešto, ja sam umrla od sveta. Šta? Imaš ti to duhovitost u kojoj ja volim. Rekla je, šta si rekla? Ne, Ana, za Ana, hoćeš pola vakla da mojeg. Da, uđeš za Boga. Da, tako je. Za vakla. Pola vakla, ukus do Boga. Ja sam dohodila u kralje pore. Još za stolom, još me svi ljudi čuju, niko se ne smeju, on kao, e, ti to je ljudi si kao, ha, ha, ha. A ko ti je križ za išta mnom? Ja sam sita, ja naravno ja moram znati. Ja nego ne, ja mislim, Samo mi je zbog nje, nije zbog koje roje. Šta kao, ti pričaš kao da su oni... Zbog mene mi nije sigurno. Poneseš, daš nekome od srca, ukrade mi, ščupala ga da mraza, da je dam, niko nema pričano i nema. Dam joj, razumeš, dam joj. I ona bolje je kurac, razumeš, metri, otkrila mu se glava, sve. Ne bih da je najružnije na svetu, neko ti je dao, treba da ti bude drago. Ma a majke, znaš, kurite se. Ne, seri, to sam ga ja pravila. Nini, znam te. Ovo je Mika. Ovo je Žika, ali njegov sin je divno trebio. Moraš da primetiš razliku u facama, gledaj. Jeste, velika razlika. Ovo je neki deki, brate. Znači, kao gledajte. Znači, ovo je nešto, ovo je njegov, znači, ovo je klasično dete koje je odlačno. Ovo je klasično. Ani, ono... Viš razliku i Žike. Pazi, Rastor, drži Rastor, ovo je klasično dete koje je odlačno. A vidi Žiku. Pogledaj faci koliko su različite. Žika je dođe mlađe. Da. Ovo je, to je Žika. Ovo je, to radi usred. Ovo je, to je Žika.
Okreni mi Miku da ga vidim. Ovo je Miku. To, okreni da ga vidim. Da. Pa ovo je fazan ono tata, a ovo je osi. Mika mi liči na Dragana Jovanovića, ovog glumca. Pa iste sene. Jeste, sta liči na Brad Pitt. Znaš ko je Dragan Jovanović? Znam ko je... Glumac. Koji? Pa znam čoveka, vidjela sam. Znaš, ste dobri. Nismo, nego znam kako izgleda. Ko je, hajde? Ko je pomešaš? Gađi da gađi. Ne, ajde vanj. Šta učenje crne Dragane? Dobro, ajde. Šta dobro? To je simpatično kad ja uradim. Aha. Ne popiraš 30 dana. Čuti bre, muka me odleko, a više mislim. Kako mi klikuješ ti je mala? Ajde, vrati mi triši žipu, ti samo ga uzimaš našo. Jesi mi ti zezno tu kapi? Čito parla, tvoj? Nikoli. Pa svi ga koriste. To je Viktus. Mi se svaki dan stavio. Je Viktus. Da, pitao na koliko ti koriste, koliko ima rako ima jednu već stavio, koliko je došlo. Imao sam ja taj, brate, ništa stavio. Šta su ga? Nije lepši moj. Kuće. Ali i troši. Daj. To je Viktus parla. Daj mi žiku. Nema koga ni... Digli bot, digli bot. Osoba u Srbiji, osoba u Srbiji. Znate, ima pesma ono. Digli bot, Milana i Miktusa. Imao sam te bar. Da mirišam. Da, to je ta pesma. Da, tako pa. Fakit. Fakit. Jedino ovako ti si, možda sam jedino ko ja volim. Ja volim kada u krenu šik. Šik. A šta je sa onom ženom? Ona žena što je donala, to je šok uzrenjenjen, onaj mali. Da li je mali, veliki, vanilo. Vidi ga, možda ima da. A to mi je ukovo. Jo, kako bi to s teboj. Reću Milošu kad bude dolazio, čim bude dolazio do danas. Miloš Šegrt. Ali to je uzrenjenjeno ima. Da, ali on me to iz Amerike naručio. Gdje ti uzmah proferam? Miloše. Ja vam pošaljim. Mama mi kupa da još je naravno. Dobro, on zna ko je da. Kad ide u Makedoniju, gdje... Ja slavo jedan čovjek. Mislim da nisam nikad kupila ovdje kod nas. Sve i ja. Ni ja nisam kod nas. Nekad, ako imam tri rođe. Imam jedan partner koji koristim, to je Ralph Lauren. Ralph Lauren na plavije, a ne, mi nisam ga ponela uopšte. I jedino mi, samo ove ponele mi je ostalo u necessary, inače ne bi ni to ponela. Ovo neki generalni retro. Vanile. A to je retro, neki partner. Rocher, je tako? Rocher. Koji prestao se da se proizvodi 96. Tako? Bulgari... Onaj prsten. A sad si probala? Obožam taj. Ljubivi. I mi ljubičasti. To je moja mama omiljena i davno je dobila i moja mama je sad prepadna. Ja imam ljubičasti i sivi. I ove. Ljubičasti ono koji. Da nema ti istu mamu. A ti dobiješ nekad u avionu pa? Da nema ti istu mamu. Ovo se nije bilo sve. Meni jesno. Možda možemo da imamo tato. To se nikad ne zna, znaš ono kao. Slušaj. Ali za malo znamo. Da si dobila neka poprve kao se ovdje, sad sam to zanjela ja. Sad? Dobro odgovoriš, neću da radim. Sad dobro? Kad si rada kao se ovdje, sad dobiš poprve kao put. Dobila sam cash. Bolje. Kajer si je. Dobila CD od Radeta Jurovića. Da, dobila sam CD od Radeta Jurovića. Da, pozdrav za Poprve kada si je bolj u dušu. Kajer si mi dao 50 eur. To je tadašnji bio predsednik opštine Seđan. Umro pre. Sad je naš Fredja Rađenović, Krajišnik. Pozor za Krajišnika. Letao je iz Melburna za... Bio na... Brate Ilića, Ivica. Pozor za ceo Krajišnik, da reći. I letao je iz Melburna za Beograd, ali Melburn na Abu Dhabi let. I pričam ja, radila sam tad još u žurku ekonomiji. Pričam ja sa nekom ženom na srpskom i ubacio sam kao pa ja, kao ja sam iz Srbije, pa odakle ste, pa tu jedno selo kod Zrenjanina. Ja sam iz Zrenjanina, odakle.
sećam, kao ja sam tamo predsednik opštine. Ja znam čoveka iz priče, jer je on iš pevao kod njega, moja mama jako dobro bila drugačija sa njim se. A nemo što da priče. A kada si ga... šta? To možeš da mu kažeš od Ivana. Naravno, kaže. Ni reality, vrati, ne, naravno, to možeš da kažeš. Nadimak mu je bio Karasi. I on kao, pa mene zove Karasi. Ne, ja sam u stvari pitala, pa jeste vi kao pa jesam. I rekao, pa ja sam kao ta čerka, ja sam žena od to, znaš. I ništa, i ono, donosila mu ja tu šampanjca, vidi sad. I na kraju leta on meni kao, 50 eura mi ostaje, kao, ovo ti od mame, kao da im, znaš, kao neka hvala. Dobila sam bre u privatnom avionu kod Pinku Smera. To sam dobila cash. Dobili smo jednom svako po 400 nešto eura. Ja kopila ti, a većinom 100 dolara. Dolar ili Rusi su bezleta. U avionu što sam dobila sam jednom 15 eura u Web Srbiji. Poklon. Dobila sam čokolade i tako to. Nisam dobila nikad patkar. Da, ja bi čokolade, tako je. Dobila sam... kupone za neki čovjek, neki on je vlasnik, neki lanaca, pa smo dobili, ne znam popust, nego besplatno kao cijela posada. Dala vam meni stvari, pa kao ja kome podijelim, ono sam podijelila posade. Za Sidney neki lanac, nekih sastičanica, nešto smo dobili. I on mi napisao i pohvalu i sve. Nama to znači, kad se napiše pohvalu, bolo to u Etihadu. I napreduješ brže. Ali kako je? Pa... Šta sam dobila još, čekam. A si našla mene? A što sam nailazila na stvari... Joj, dobio, slobodno sam donela... Šta sam, koji ovaj... Kako se zove ovaj... Kako se zove, neću pa... Džemper što sam ti donela, neki. Drž. Da. Da, neka marka. Tu je.